Zdravo ljudi, dobrodošli u novu epizodu 8-martovski specijal. Danas ćemo naše divne žene obradovati poklonima iz Women Secreta. A zašto Women Secret? Zašto Women Secret? Zašto je Women? Women, žena. Okej, okay. Pa nije Men Secret. Ali pitat ćemo i muškarce nešto lepo. Pa oni za svoje Women. A, da mogu da obraduju svoje... žene! E, ali pogledajte kako imamo sjajne poklone, bukvalno naravno roze boje. Ja volim crveno, jer ima nešto crveno. Ej, imaš ovaj body mist. Body mist. No. Evo ga. Ja sam sebi našla. za poklon. Ajde da krenemo i da pronađemo neke fine ljude koji će da nam kažu koja je njihova omiljena ženska osoba u životu. Ko je tebi? Moja mama. Pa i meni je mama. Mama. Ali i sestra. Ćao mama. Ćao mama i sestro moja. Ćao, imam jedno pitanje za tebe. Pipri. Donesem pik. Donesite merač, sestro. Hoće ona da snima za mrežu. Kod nje, koji je čumro, spasio se. Ajde pravimo biznis. Ja vama poklon, vi meni jedan balon. Ajde, važi. Može? Wow. Jedno su poklone za žene. Ko čika klona, pa imam i ja ženu. Pa tamo onda ne morate da kupujete ništa za osmart. Okay, važi. Ako prestignete drugog u trci, koji ste vi? Ako prestigneš drugog, da. Drugi. Tako je. Evo, izvolite, pokončić za ženu. Ja, hvala. Imate čak i nešto mirišljavo. Ajde. Pazite sad. U Slovenci je jedno, op, dva li. Ja sam pregovarala. Evo za tebe, Jančeva. Oh, yeah. Vaša ćerka, to je divno. A vama? Stoji pored mene. Ja, to je predivno. Women Secret vam poklanja, evo izvolite. I za vašu ćerku, body mist. Hvala lepo. Prijetno doviđenje. Koja je tvoja omiljena ženska osoba u tom životu? Majka. A zbog čega baš mama? Pa od uvek mi je bila podrška od ranog djetinjstva i evo i dan danas njoj prvo odem da kažem. I lepo i ružno šta se dešava. Da. E, zato imamo jedan poklon za tebe. Super. Da te malo obradujemo. Izvoli Women Secret. Hvala. Unutra još imaš jedan lep poklončić. Hvala. Uživaj. Hvala. Lila Ramonda, Lila Ramonda. Ili, vs. Oblak sivi, sakri nebo. Protest. Protest, ali dupli protest. Breskvicini fanovi i Teodorini fanovi. Na čijoj će strani biti? Možemo tamo da odemo da snimamo, razumeš, da pratimo, izveštamo sa protesta? Može. Ali moramo da se podelimo. Ti na jednu, ja na drugu stranu, jer... Pa ja sam koja si ti? Pa ne. Ne, reci, šapni mi. Ja sam Women Secret fan. Ako prestignete drugog, koji ste vi? Na trci. Ako prestigneš drugog, koji si? Reč. Ako kokoška koja stoji na dve noge ima 4 kg, koliko će imati ako stoji na jednoj nozi? Isto 4. Tako pa idemo! Vadi poklone! Vadi pare! Evo, vidi, ne moraš ništa, kupuješ koliko god od žena da želiš. Pokloni, parfemčiće unutra. Imaš čak i parfemčiće unutra. Ja sam najmanji. Marija, drago mi je. Ćao, ja sam Mila. Drago mi je. Hvala. Omiljena ženska osoba u vašem životu. Omiljena? Pa nemam pojma, od malena smo tako vezani, iako je 4 godine mlađe od mene, ali ono, funkcionišemo kao jedno. To je baš divno. I sad sam za njenu decu baš vezana i deca za mene i onda mi je valjda to. A tebi mama? Zašto baš mama? Zato što najviše vremena provodim sa njom. Nadam se da volite, da lepo mirišate. Women Secret, mist. Jedna od I za tebe. Hvala. Izvoli. Unutra imaš jedan parfemčić. Hvala. Nema na čemu. Uživajte, ćao. Ja želim da ne budem family friendly. Što? Pa zato što moja ličnost nije family friendly. Stres. Sada idu pitalice. Imamo super pitanja, jednostavno za vas. Ajde ti, izvuci. Ovako. Povodom dana žena, Women Secret daruje naše dame. I koja je tebi najznačajnija ženska osoba u životu? Pa moja mama, naravno. Pa naravno. I moja dva sestra, mogu to da dodam? Može, znači. Može, bonus, plus dva. A za dečake, da ne kažem muškarci, imamo druga pitanja. Dobro. Onako malo logička. Ajde. Ako kokoška ima 4 kg kada stoji na dve noge, koliko kilograma ima kad stoji na jednoj nozi? 4. Dakle. Idemo!
ubacena i hurri! Pošto si ti postavila pitanje, imaš pravo da odbiš poklone. Najlepši deo. Evo, roze za dečake. Evo, to ti baš treba. I roze za devojčice. Unutra imate još nešto lepo. Da, poklončiće. Ila Ramonda. Dobar dan, imam jedno pitanje za vas. Koja je vama najznačajnija žena u životu? Majka. A zašto baš mama? A što je ono meni sve? Joj, što je to lepo! Jeli, kupuješ tako nekada poklone za rođendan 8. mart? Za 8. mart uvek. E, gledaj sad, imam da ti dam nešto lepo. Dobro. Jedan body mist, Woman's Secret. Hvala. Izvoli. I jedan poklon da iznenadiš mamu. Izvoli. Hvala. Koja ti je omiljena ženska osoba u životu? Pa Dragana. Moraš da kažeš ko ti je Dragana? Gajić. Pa moraš da kažeš šta ti je? Šta ti dođe? A devojka šta će mi dođe? Woman Secret i unutra je parfemčić. U tamo ne moraš ti on. Ćao. Lila Ramonda. A toliko pevaš Lila Ramonda. Šta je Ramonda? Ramonda je cvet kojem je potrebna samo jedna kap vode i onda on može da oživi. To je simbol u Prvom svetskom ratu primirja i to je naša... A, to je Natalina Ramonda. Imaš Ramondu koju Josip Pančić pronašao. A ja sam ovo čula hiljadu puta na TikToku, ja sam to ali tako naučila na pamet. Ali imaš i Natalijenu Ramondu koju su isto pronašli, isto su je pronašli negde kod Niša. I Natalijena Ramonda se nosi kao znak primirja u Prvom svjetskom ratu, a jedna i druga su od iste kao isti rod Ramonda, samo što je ovo Natalija po kraljici Nataliji. Neko je bre išao na častove iz istorije. Pa on nije istorija, nego ima vino koje se zove Ramonda. Došli smo da nudimo biznis, znači vi nama nešto, a mi vama nešto. Trampa. A hoćete vi nama nešto pokloniti? Gledajte, ovaj slika bude kao novin. Znamo mi to kako bude, mi znamo ko ste vi, mi vas pratimo. E, samo jedno pitanje, koja ti je omiljena ženska osoba u životu? Ženska osoba? Ja ne mogu da kazati ovoj. Oho, oho. Znači, devojka neka. Švalerka. Mama, neko ko? Sestra, da li imaš... A, sam kazat privjet. Sam mogu da kazat privjet mama, on moraš da kazat žene privjet. Aha, znači mama. Kaži, kodišanje. Ćao, moja omiljena žena. Dovoljno. E, gledajte, imamo nešto da pokloniš mami, je li tako? Za mamu i za ženu. Da. Woman Secret. To su neki parfemčići, mist neki, da se malo žene namirišu, da im kažete srećan 8. mart, imamo jedan Woman Secret. Aha, ovo je kao prezent? Da, za ženu. Aha, za žene, za hvala. Ženu, za mamu, za koga god hoćete. Hvala vam puno, hvala. Eto. Ajde se slikaju vas. Ajde. Ovaj kao gradska slika, kao novina, ovdje moraš da kao gledati, ovdje imate vaša slika, ovdje interesantni fakti za Beograd. Ovdje kao možete pogledati, dogoćivani gosti stigli su u Beogradu propisano. A ovdje je propisano sam gdje imate dobra kafanja, gdje imate šta je dobro. Naravno u Srbiji ovdje samo kafane. Ovdje imate naš QR kod za naš Instagram. Sjajno, dobro. Tako da. I to je to. Evo ga. Tako. I to je to. Vesti iz Beograda. Dugo očekivani gosti stigli su u Beograd. Vreme je za dnevnik. Ti si lutka sa naslovne ajde, strane i treba ajde, ti lova. Ajde. To je jedna. Još druga. Još druga? Opa. Da. Jao, hvala. Čekaj, da vidim. Jel moguće? Mamo, izašla sam u novinama. Jao, ja sam ružna ovdje, ali nema veze. Hoću da pošaljem u Valjevu kovrti, moram kupim markicu da moja baba vidi. Ovoga puta ja odjavljam zato što si ti upala da ti najaviš epizodu. Šalu na stranu, podelili smo super Woman Secret poklone, ali mi smo dobile poklone. Da. Pogledajte, pa lutke sa naslovnih strana. Kako ti je bilo danas? Prelepo. Shvatili smo da svi najviše vole svoje mame. Pa što je negdje logično, ja da. Najviše volim svoju mamu i, ja. I sestru, dobra, ajde, rekla sam da se ona ne ljuti, pa kao. Ali zaista mislim da kogod na ovom svijetu ima još uvek majku u svom životu, da je on stvarno najsrećnija osoba. Jeste. Jer uvek ima tu podršku i kad te kritikuju mame, uvek znaš da je to zato što te bole. Čuvajte vaše žene i čuvajte vaše mame i... Kupite im neki mali znak pažnje za 8. mart. Ali ne samo za 8. mart, nego tokom cele godine, zato što žene to zaista zaslužuju. Da, to je istina. Ćao!